Kako i zašto ste odabrali ime benda? Kukula Bell je neka interna šala koja je nastala kad smo imali prijatelje iz Francuske kod nas u gostima. Oni su imali svoje dete koje se zove Abel, koje je bilo u tom momentu, a Abel je imao 2 godine i jedina komunikacija sa njim je bila kuku, što bi na francuskom značilo nešto kao papa, ćao, tako. I onda nam je celo nekako leto prošlo u toj interakciji koja je bila isključivo kuku Abel, i ostalo nam je to kao te dve reči da idu zajedno. Kad je došlo vreme za smišljanje imena za bend, prosto je zvučalo adekvatno. Pa dobro, moram priznati da pomalo francuski zvučite, jel to ima, jel to uticalo možda da vas povuče na tu stranu, inspiracija? Pa bend zvuči i francuski, i italijanski, i španski. I balkanski. I balkanski. I ruski. Da. Primamo uticaje sa svih strana, prvenstveno su to neki ti evropski žanrovi, zaboravljeni, evergreen, ali ima tu i Amerike, recimo u pesmama surf i blues, tako je, ali cela i početna ideja benda je bila upravo to spajanje svih tih različitih tradicija. Rekao bi se ovako, prvi utisak mi je bio da zvučite cinematično, šta god to znači, filmski. Ili imate neke aspiracije ili se možda već nešto i dešava po pitanju proizvodnje neke filmske muzike? Asocijacija na filmsku muziku, čujemo taj komentar dosta od ljudi. Ja lično mislim da je to više zbog tog momenta što je muzika instrumentalna i što je onako u velikoj meri staromodna. Tako da činjenica je zvuči kao da bi mogla da se nađe u nekom starom kultnom filmu. To nije bila početna namera. Pavle je zapravo imao ideju da napravi album koji će se zvati Music for Imaginary Movie. To jest muzika za neki film koji ne postoji, niti će ikad postojati. I koristimo, to jest koristit ćemo neke od tih kompozicija na našem drugom albumu. Kako nastaje muzika vaša? Da li je to muzika koju neko napiše pa donese napisano, onako barem u osnovnim crtama na probu, ili nastaje kroz improvizaciju? Kako to sve, taj kreativni proces izgleda? Pa evo, mogu ja kao... Ajde, ma. Čovjek koji se najmanje bavi time da objasnim proces, pa mahom su to Pajne i Srksove pesme koje su skoro po pravilu tako uredno napisane, pošto su oni školovani muzičari, donete na probu na papiru i na taj način počinje stvaranje. Sad, kao i u većini bendova, na probama se rade aranžmani i zvučni neki identitet pesme, ali je prilično to konkretna i jasna ideja koja je već na papiru kada stigne na probu, u većini slučajeva. Da. Da. Ti, Marko, dolaziš iz jednog dosta drugačijeg benda. Kako tebi deluje ovo iskustvo sa Kukula Bell? Pa super, mislim, ja dolazim iz benda u kome pesme imaju 3 do 5 akorada, tako da mi je ovo nešto što mi je super izazovno i stalno, mislim, učim nešto novo i ide mi, mislim da ide super zato što mi se otvaraju neke nove i žanrovske odrednice i tako žanrovski miljeji u kojima se tek pronalazim ili sam ih od uvek voleo, ali nisam imao prilike, recimo, da ih iskažem u prethodnom bendu koji je bio mnogo više žanrovski ukalupljen, recimo, u nešto konkretnije, a ovo je ipak mnogo širi spektar. Feđa, ti isto tako imaš dosta nekih bendova sa kojima sarađuješ, kako je tvoje iskustvo sa bendom Kukula Bell? Evo, da, broj jedan, hteo sam da kažem da ja mislim da smo manje više imali sve materijal pre nego što smo izmislili ime. Pa kao ono što si rekao za
Ali sa sjancom za Francusko, mislim, manje više sve je bilo gotovo. Naravno, kako čuješ, ima nešto tu. Ja znam Srksa dugo i Pavleta, Srks mi je tonac u studiju, to se baš znamo dosta vreme. I Pavle sam, naravno, upoznao preko Srđana i malo smo ono džamirali tu i onda, ali ono i bio i gost, mislim, već za Fishing Oilom pre nego što smo mi ovaj projekat počeli, pa smo imeli takvu priliku da sviramo zajedno. I onda samo su me pitali, mi počnemo neki band, ono, ja ti zanima, možeš to, kažu, pa ne znam, ajde da čujemo malo i tako, i ono, to bilo spontano. I baš mi se sviđalo odmah, znaš, ono, onako, kako kaže Marko Šira, neka muzika, ima dosta groove-a, što ja volim, a ima i jazzy momente, ima mesto za improvizacije, melodije su super, to uvijek meni i atmosfera me prevlačilo. I uživam da sviram za njima, svi su sjajni muzičari i lepo zaradimo za sad. Drugi album isto bilo drugačije, što mi se sviđa, išli smo malo nešto drugačije, malo više u elektroniku, to mi se isto sviđa, volim to iskustvo da sviram za mašinama i samplove i tako, daje neki drugi trip, isto, nije loše. Odlično. I najzad dolazimo na jednu skrivenu osobinu ovog benda, to su dva brata Popov. Dva brata, koliko bendova? Ja znam barem tri u kojem jeste. Aha. To je kao ona priča dva Srbina, pet partija. Kao trenutno, koliko bendova ili... To je jako fluidna situacija. Da, ja mislim trenutno postoji dva benda u kojima zajedno sviramo, a to su Kukua Beli i Serđe Lounge. A imate onaj projekat što ste mi pustili predavno, neki kao dub? Neki ne, govorimo aktor. Nikad ne znaš. Imali smo bendove i imat ćemo bendove. Dobro, ko je stvarno lokomotiva ovde, ko najviše povuče? Ovo je prvenstveno Pavlov bend. Moglo bi se reći da je Kukua Bel moj bend. Eto, da. Ali Srks ima neke kompozicije i Marko isto počeo da donese neke odlične kompozicije u bandu, mogu da kažem. Da. Mm-hmm. Se sviđa. Znači još ti si sad ovaj... Da. Ajmo Ringo. Ringo, jebi ga, da. Morate za mene. A ne, već ste mi pitali, da. Ipak imam neki vok. Da. Postoji ideja, jedan album Feđa peva. Jedan stvar, da. Mislim, nije ne peva. Ceo album. A, to je sveć. Dobro, da znam da idem na času. Okay. Da. Dobro, i šta je neki veliki plan? Pa ništa, sad je aktualan rad na drugom albumu, dakle, manje više snimljeno sve, 90%. Da, drugi album je, ja mislim, najviše interesantan po tome što imamo puno gostiju. Ja ne što je bio slučaj i sa prvim albumom. Pa da, ali prvo smo imali petoro, sad imamo, ne znam. Ceo orkestar, malo te. Da. Taj prvi album bio skroz uživo, što je interesantno. Svi zajedno u sobu, skoro nikakvi dubovi. Da. Tehnički prilično teško izvoditi, čak smo i probali da snimimo kamerama. I to je još i uteža stvar da bi mogli svi da se vidimo i da se odvojimo zvučno. Ali, ceo prvi album smo baš na taj starinski način snimali, gde smo svi u jednoj sobi, sve se snima u tri take-a i šta je snimljeno, snimljeno je. I bilo je prilično uspešno, jako nam se svidao rezultat, ono, krajnje neočekivano. Ali ipak za drugi album radimo sad potpuno drugačije, pošto su ipak elektronski instrumenti u upotrebi. I činilo nam se sa početka će biti lakše za snimanje gostiju, tako to, pošto je album je krenuo malo unazad. Pavle je postavio neke kompozicije i onda smo krenuli tako što smo snimili prvo Kseniju na vibrofonu. Da. I tako, album je krenuo od snimanja vibrofona, pa smo onda tek par meseci kasnije snimili bubnjeve.
Evo, ja ću uskoro snimiti bas, tako. Obećao. Da. Imamo isto duvače, Dule Petrović s Više Nojena gostuje. Violinu. Violinu. Flautu. Flautu, da. Eufoniju. Eufoniju. Da. Sjajno.